Dobrodošli. Ovo je Ženska TV, gledate emisiju Sve o Evi. I danas Eva glasno razmišlja o sebi i svetu oko sebe i nudi odgovore na sledeća pitanja. Zašto je dan sve kraći? Zatim, kako se možete za manje od 10 minuta perfektno našminkati? Ostanite uz nas. Protok vremena je vrlo složena stvar. Iako ćemo se složiti da minut traje 60 sekundi, percepcija vremena uglavnom zavisi od osobe do osobe i naravno od situacije u kojoj se nalazimo. Neki psiholozi veruju da kako starimo, naša percepcija vremena počinje da se ubrzava, a ne samo vreme. S druge strane, istraživači Univerziteta James Cook pokušali su da odgovore na pitanje da li nam dan traje sve kraće i vreme prolazi sve brže, ili se to nama samo tako čini. Skloni smo da kažemo da vreme prosto leti. Pa nova godina kao da je juče bila, ili pak evo. Kraj je zime, proleteće proleće i onda letovanje, pa opet zima. Elem, pomenuti istraživači kažu da su za brži protok vremena krivi pametni telefoni i računari, koji ubrzavaju našu percepciju vremena. Do ovog zaključka došli su analizom dve grupe ljudi. Jednih, koji uvek u sebe imaju neki elektronski aparat, i drugih koji savremena dostignuća retko koriste. Utvrđeno je da vreme leti samo ljudima iz prve grupe, koji uz to uvek i kasne. Kažu da mozak pokušava da imitira tehnologiju, pa se i mi trudimo da budemo brži. A valjalo bi naravno stati i reći, ma, zemaljski dani teku. Nastavljamo našu malu školu šminkanja. Nadam se da ste spremne. Krećemo od osnove, odnosno od pudera. Evo ovako, prva stvar je tečni puder i on, ja volim da ga nanosim najčešće četkicom. Nanosi se laganim kružnim pokretima po celom licu, prosto da napravite tu prvu pokrivenost, da ujednačite čitav ten. I onda na delovima kojima je potrebno jače pokrivanje, tapkanjem sa ostatkom proizvoda nanosite taj dodatni sloj. To je najčešće u zoni oko nosa, u zoni oko usana ili bilo gde gde postoje neke pigmentne promene ili neke upale na licu ukoliko ih ima. I naredni korak koji se uvek radi jeste tečni korektor, odnosno ja volim da koristim tečni korektor iz prostog razloga što mislim da on najmanje opterećuje kožu i da zapravo daje taj neki blistav efekat, a ne naglašava ove borice. I on se uvek nanosi ispod oka, dakle u podočnjak, u trouglastom obliku i potrudite se uvek da podignete ovaj spoljni deo kapka, jer on čini da ceo pogled deluje otvorenije, a celo oko zapravo mlađe. Ja njega takođe nanosim četkicom. To možete uraditi i uz pomoć sunđera, uz pomoć prsta, kako god vam je lakše. Utapkavate ga skroz, možete se vratiti prstom malkice. I moj savjet je da ni u ovom koraku ne preterujete, bolje neka podočnjak malkice proviruje nego da imate previše proizvoda koji će vas samo vizualno učiniti da delujete starije. I korektorom prekrivate i sve eventualne nepravilnosti koje tečnim puderom niste uspeli. I to je upravo ono što sam rekla, nema potrebe za velikim debelim slojevima tečnog pudera, bolje je vratiti se sa dodatnom količinom blago ili sa korektorom na delovima gde je potrebno dodatno pokrivanje. Naredni korak jeste baza za senku i ukoliko želite da vam zaista šminka traje ceo dan, ovo je dobar korak, pogotovo ukoliko imate malo masnije kapke. I tu bazu za senku nanosite na čitav kapak. U principu manje je više, nemojte preterivati. Sledeća stvar koja je bitna ukoliko želite da svaki dan zaista izgledate sveže jeste da date malu dubinu svom pogledu i ja vrlo često u tu svrhu volim da koristim bronzer jer nekako kada se više puta ista boja ponavlja na licu, ono što ponavljate na tenu da se ponovi na očima i na neki način provuče na usnama, to daje onaj nenašminkani izgled, a opet koža deluje jako sveže, a oko otvoreno. Dakle, okruglom četkicom
malu količinu bronzera nanosite u sam pregib kapka i blago iznad. To će vizualno dati dubinu pogledu i otvoriti oko. Bronzer je tu da da konturu. I nakon bronzera koji vam je odredio dokle idete sa senkom u visinu, prelazite na neku od svetlijih senki. Ukoliko je to dnevna šminka, kao što je najčešće ono što nam je potrebno za posao, to može biti neka svetlija, zlatna, bronzana, svetlo ljubičasta, bukvalno bilo šta što vama odgovara i vašem oku. Ono što je zanimljivo jeste da kako gradite proizvod po proizvod, šminka zapravo dobija svoj oblik. Naredni korak je tu da da oblik i konturu oku. I on se koristi, odnosno on se pravi uz tamniju olovku, eyeliner ili uz tamniju senku. Ukoliko niste vešti i ukoliko vam je šminka za dan samo, onda u tom slučaju najbolje je da odaberete senku i da upravo senkom uradite taj korak. Ono što želite da uradite jeste da vizualno podignete oko i to se radi tako što postavljate tu kosu, tanku četkicu u sam ugao donjeg spoljnog, odnosno u sam spoljni ugao donjeg kapka i praktično ga produžavate tamo gde bi se on nastavio kada bi se njegova linija produžila. Time postavljate mapu dokle smete da idete sa bojom da ne biste vizualno spustili kapke. Isto radite i na drugom oku. I na taj način osiguravate da napravite sličan izgled eyelinera i ukoliko nije potpuno identičan, onda bar da vam bude najsličniji mogući. I prosto sa ovom tamnijom bojom senčite skroz iznad trepavica da biste vizualno učinili trepavicu gušće. I onda sa istom onom četkicom s kojom ste nanosili zlatnu senku, prosto malo ublažite tu liniju, odnosno smekšate je za taj smoky efekt za dan. Za ovaj izgled nije vam neophodna neka savršeno precizna linija, već onako jedan nežan i blag izgled. I naredni korak je maskara. Maskara je tu da zaista da onako završni izgled tom oku i obliku oka i da zaista naglasi sve što ste prethodno uradili. Naredni korak su obrve i to je nešto što zaista daje ram licu i zapravo kako god da ste lepo našminkali oči, ukoliko obrve nisu lepo oblikovane i popunjene, to će dosta oduzeti vašem izgledu. Tako da senkom ili olovkom, što god da vam je zgodnije ako ste početnik, onda obavezno senkom, popunjavate obrve, sve eventualne rupice i naglašavate njihov oblik. Trik kod obrva jeste da spoljna trećina, odnosno spoljna polovina, treba da budu tamnije, a napred ovaj deo početni je potrebno da samo sa ostatkom boje popunite. I ono što je definitivno presudno za svakodnevnu svežinu jeste rumenilo. Ja uvek savjetujem da se odabere rumenilo koje je neka kombinacija roze i narandžaste boje, jer ono deluje potpuno prirodno. I za dan u suštini nije toliko neophodno da jasno konturirate lice, već je potreban samo taj dašak svežine koje rumenilo omogućava. Rumenilo nanosite na najistaknutiji deo jagodice. Možete opipati prstima koji je to deo, a možete se i nasmešiti ovako i one koji se najviše ističe, to je deo koji treba da bude rumen. Boja rumenila treba da bude najistaknutija na ovom centralnom delu i da se smanjuje ka spolja. I na kraju kao završni korak dolaze usne i ukoliko želite da vam traje ruž čitav dan, počnite prvo sa olovkom za usne kojom ćete čitave usne uivičiti i ispuniti, a onda odozgo dodati ruž. Za dan su idealne one boje ili boje mesa koje su onako malo tamnije i potpuno prirodno deluju ili neka boja koja u sebi sadrži roze ili koralno crvenu jer one dodaju svežinu.
I ukoliko imate neku boju koja je kao ova onako da se ističe i da je zaista lepa boja mesa, možda vam karmin i nije potreban. Ovo je neka zamena za mat ruževe koji su sada popularni i zaista je vrlo, vrlo trajna, čitav dan može da ostane na usnama, ali ukoliko volite onaj kremasti efekat, možete dodati jedan sloj karmina preko. I to bi otprilike bilo to, jedan dnevni izgled koji je u potpunosti svež, sa naglašenijim malo obrvama i trepavicama i karminom koji dodaje svežinu. Filozof i teolog Toma Akvinski je rekao: ljubav nastavlja tamo gde razum posustane. Eve, mislite o tome. Vidimo se sutra.